znaju svoj posao, koji će učiniti da zaista promenite svoj mindset, iako je to samo 21 dan. Posle jednog ovakvog videa ja sam kliknula i pridružila se i njihovom plaćenom sadržaju NLP trening čelično samopouzdanje 3G osmica kao večnost. Dragi moji, moje preporuka, ne bih da delim savete, ali da zaista nešto učinite od svog života, da se ne zadovoljavate ovakvim životom kako živite. Ako je vama sve ok, ako je vama sve potrebno, imate para, imate ljubav, putujete, živite, ok, onda vam ovo ne treba. Međutim, ako vas nešto žuri, ako imate problem, ako ste bez para, ako